i koja će postojati, sve se nalazi u nama zapisano, u ćelijskoj memoriji, u našoj auri, u još nekim električnim zapisima, čak i negde van tela fizičkog našeg. Znači, sva znanja treba da otkrijemo. Nije? Tu vas zaustavljamo, prosti. Hajde. Ta se znanja nalaze u nama. Da. Rekli ste mi, mislim da se još negde ne ilazi, bilo bar zanimljivo, setih se da vas pitam. Naša ćelija je pametna, naša ćelija je inteligentna. To znači sve su naše ćelije inteligentne. Jesu, ali ne u smislu, ono bukvalno. Svaka ćelija može se reći da je mali mozak. On ima svoju svest o sebi i još neke one stvari koje igra ulogu. Znači, mi kad jedemo po monanđu, ne mora znači ćelija na nozi dole da to tačno zna, da se šta i tako. Sve je zaduženo. Ali zna svoj položaj, zna smisao čak i svoje destrukcije i tako neke niže stvari na svom nivou. Je li to suština? Zna ono što je bitno? Da, što je njen zadatak i što je bitno. U okviru celine, kako da se ponaša i što je svrha njena i njeno nestajanje i tako sve. Sve je poznato. Svaka ćelija, svaki organ, svaka žlezda, to znaju. Sve je vibracija i mi smo vibracija koja se zove televizija Avala i vi ste vibracija, poštovani naši gledaoci. Predahnut ćemo pa se ponovo vraćamo vibracijama. U osnovi, poštovani gledoci, razgovaramo, gospodin Ivanović nam govori o energetskom polju, o našoj auri, a zapravo o nama i našem mestu, položaju u univerzumu. Sve je univerzum i mi smo samo deo te sagledive ili nesagledive celine koja je opet na svoj način vibracija, odnosno određeno vibriranje. Meni zvuči, i siguran sam našim gledocima, sudeći po reakcijama koje imamo ovih dana, proteklih nedelja posle svake od emisija, da ovo što govorite, gospodine Ivanoviću, da je nesumnjivo interesantno i novo i zanimljivo. Ali može li se ovo još negde slušati, odnosno učiti, kako na ovo gleda zapad, kako gleda istok, imajući u vidu tu poznatu dihotomiju, podelu na ovu našu, uslovno, zapadnu medicinu, na istočne medicine, znate već na što mislite? To počinje već nekako da se više stapa. Sada ono što je bilo nekad bajkovito i od same aure, to su mislili mnogi da su to izmišljotine, ne znam, indijski ili čije, sad je to više neosporno dokazano. I baš je aura onakva kakva su zamišljali mudraci snijovi, pametni ljudi koji se time bavili, koji su koristili to. E sada, na zapadu postoje čitave oblasti koje se bave nečim ovo što sam ja pričao. Ima tako, zove se sofrologija, čini mi se, nauka, koja se bavi o svesti. O ovome što sam malo pregovorio, šta treba znati, koji stres, koja emocija ide na koje mesto. I još malo pre sam zaboravio reći, i mnogo toga još nisam rekao, to može se pričati danima, nije obavezno, ja ne znam kako se to rešava, da tamo gde je aura crna, deformisana, ispupčena, napravljena rupa, nešto, obično je da tamo nešto nije u redu na tom domenu, ali nije pravilo. Znači, zavisno od emocije, zavisno od uzrasta, zavisno od vrste stresa, od mnogo čega, godišnje doba, vrste, doba dana, od mnogo čega zavisi gde će biti, znači, na auri napravljena neka, da kažemo, greška, neka deformacija ili blokada, kako se to u žargonu kaže. Znači, blokada na auri. Onda, pored ove sofrologije, postoji neka mezopatija, čini mi se da zovu. Dakle, vrši se obuka ne samo bolesnika, nego i članova porodice, da prihvate život u celini, da prihvate bolest, eventualno i smrt, i pripremaju se na smrt. Ono što se na Tibetu radi već vekovima i još nekim drugim, to je bila tabu tema na zapadu. Sada postoje ljudi, zvanični, stručni, lekari, psiholozi i oni ljudi koji imaju smisla i znanja, bez obzira na akademske titule i ovo, koji imaju i šta da pokažu. A za sljedeće ovo trutakviće, kad ste već pobenuli, Tibet i odnos prema smrti, dakle, jedan pravac u budizmu, lamaizam, ako se ne varam, koji ima u svojoj osnovi reinkarnaciju, odnosno to da se rađamo, ali da ne umiremo, odnosno da naša duša, psiha, zovimo to kako hoćemo,
prelazi iz bića u biće, odnosno iz tela u tela. Tako je i sadašnji lama reinkarnacija svog prethodnika i tako dalje. Kažete da je to i na zapadu sada prihvaćeno stanovište i metod? Metodi ti su prihvaćene, što tiče reinkarnacije, po nekim istraživanjima, koliko se ja sećam, da ide 80 i neke, 75% ljudi u svetu veruju u reinkarnaciju, bez obzira na verska i ono opredeljenje. On ima svoje versko neko, ali u to veruju. Nego samo još ovo da kažem, postoji još jedna oblast koja se koristi na zapadu, ne znam da kod nas ima ovde, iridolog ili irisologija. Radi se o irisu, da u ovom oku što je. I na osnovu toga se zaključuje potencijalno koja bi mogla biti bolest, koje su genetske predispozicije, šta i kako, i skoro ne, bez greške, nedvosmisleno se zna. Ako je trouglić na određenom mestu, čovek ima problema sa slepim crevom. Ako je tačka na određenom mestu u trougliću, vrše neka hirurška intervencija. To bez diskusije tačno se zna. Da govorite o nekim trouglićima koji su inače ugore na našem irisu. Da. Uveliča se oko, ne znam koliko, 300-500 puta i po tamo rasporedu boja, oblika i svega toga, pravi se dijagnostika. I to se radi veoma stručno i na vrlo visokom nivou. Vratio bih se ponovo, odnosno hoću da vas vratim ponovo na auru, odnosno na energetsko polje. Mi ponekad nismo ni svesni da se, ajde kažem, poigravamo ili da nešto radimo sa našom aurom, a da nam to nije bar nekakav prevashodni cilj. Sjetit će se mnogi od naših gledalaca ili su i sami učestvovali u pojedinim ritualima, neko će reći seansama, neko će reći društvenoj igri. Kako je, na primjer, ja znam da se pre 20-ak godina u Beogradu, u Srbiji, ona zvala prizivanje duhova. Bilo da oni koji su učestvovali tome veruju ili ne veruju duhove, ma šta to značilo, ali su postavljeni na nekakav sto, jednu čašu, ispisano slova azbuka ili abeceda, svejedno je, sećam se, brojevi od 1 do 9, podrazumevajući i nulu, stavila bi se čaša, ne mogu ovu našu sada da prevrnem. Dobro, zamislit ćemo. Zamislit ćemo. I društvo koje je učestvovalo u, po znacima navoda, ili bez prizivanja duhova, je u određenoj atmosferi ponekad i paljena sveća, ili je uopšte stvarana jedna, ako tako kažemo, malo kamerna, pozorišna, adekvatna atmosfera, učestvovalo u tom ritualu, igri kako ko hoće, a čaša je, ona se kretala, ali nije bila dodirivana od strane onih koji učestvuju u toj igri, od slova do slova, dajući na taj način određene sadržaje. Da li ova igra, odnosno ovakav ritual, ima veze sa našom aurom ili ne? Ja vam ne mogu da verujem da tako nešto postoji, da to može. Te čaše da mrdaju to. Ja učestvovao. Ne da učestvovao, nego baš je bilo zanimljivo. Bio sam zapanjen, ali sam gledao ko me vara. Stalno sam mislio, i većina mojih prijatelja su mislili, da neko ipak gura čašu. Onaj koji, oni koji su učestvovali, znaju da se ne radi o prevari. A čaša se kreće, odnosno kretala, i kretaće se uvijek kada date takve uslove. O čemu se radi? Ljudi misle i kao boje se duhova i da li postoje duhovi ili ne postoje duhovi. Mi moramo da shvatimo da smo mi sada duh. Da mi ništa drugo nismo nego svetlost i energija, naša suština svakog ljudskog bića. A uzeli smo ovaj materijalni ogrtač da bi ispitali fizičku realnost onako sa njene strane, duboko, iskreno, tačno onako kako je, da je doživimo. Znači, to je suština. Da li postoje duhovi ili ne, zato kažem smešno, mi smo svi. Postoje naravno duhovna bića, to isto nije sporno. A što tiče ovoga, ove igre? Je li to prihvatate da je to igra? Moguće. Pa igra i igra i nije. Ja uvek sada stalno kritikuju me, ovde mora se poželim gledalcem, kažem, to mi ćemo kasnije. Ja ovo o čemu pričam, to je toliko povezano sve, da treba mi 20 digresija, a svaka digresija bude po 5-60 minuta, zato se trudim nekim koncentričnim krugovima, da malo zahvatim, pa drugi put više, pa ću se osvetliti ono tamo što nije bilo svetlo. Znači, nemoguće je neki, kao matematika, pa idem redom. Ova priča nije kraj priče o auri, vraćat ćemo se. Znači, tiče ovoga, tu postoje te table, postoje te čaše, možemo kako god hoćete. Ima neka tabla na zapadu, zove Uija. Znači, ono Uji. Ja, uji na francuskom ja, na nemačkom da, a na nemačkom ja, kaže se da. Da, da, tabla zove se da, da. Aha. To postoje. Čemu služi? Pa isto toj priči kao kontakt sa duhovima.
O čemu se tu radi? Sad ću samo najkraće što je moguće. Vratit ćemo se, znači, u ovoj priči i u nekim drugim. Šta je tu u pitanju? Da li mogu se dobiti neka znanja i neke informacije koje nisu znali oni članovi tu, kako se nazove, grupe? Oni koji često to. Svi znaju da to radi, da to funkcioniše i da se nekada dobiju fantastične rezultate. To možemo da se pravimo da to ne postoji, to postoji, nema kuće, skoro dece i odrasli koji to možda nisu probali. Zvinite već, jeste li vi učestvali u tome 80. godina? Pa ne znam, 80. ranije možda. Ja jesam, tada jesam. I znate koje je bilo tada, najčešće mlađim gledalcima izgledat će čudno, mislim, ali koje je bilo